Ay, promise you some love. I jeste ljudi, evo nas na novom videu na našem kanalu. Danas, znači, radimo challenge. Pa da, nešto nas on kizao, neka kafe challenge. On je nas izvzu, ali imam ja nešto da kažem. Nemoj, noš, moraš i ti, ono što mi je tebi izval, moraš i ti, nemoj zjebit sada. Da. Onaj, izvinjamo se mi ovako zbog ove svjetlosti, jer po noći snimamo, zato što, onaj, preko dana ne možemo, jer Ramazan mi je postimo. Namere, noš, i moramo onda po noći, a svjetlost nekako malo glupa, i ne imaš tu. A imam i kafe. No, saži kafe i da. Ove vam vode, kaški. Ako nam šta slučajno zapne, ne dobu kakve da mi zapne, šta ovdje i sada fino, imam i lavor, ne vljat vi lavor, evo da vam dole, i sada možem mi fino, tu evo tebi jedna kaška, mi nećemo nikada izazvati, samo da fino ispuštujemo Amkin izazov, ali ispuštuj i ti naš, nemoj sad zabav, no, joj, ćao ga znati popite, pa jeste ve mene popite. Gdje uzmi ti za njom koliko sam ja ovaj kafe? Ovo šta si ti lape toga? Da lape ti, nemoj mene. Alo, lape toga, ne, lape. Evo ja ću istres, tako ti neš lape. A daj neke, ne mogu. Evo, aj. Tri, vaj ga. Tri, četiri, sad. Nemo vam, nemo da. Nemo je vjetelja. Gdje si njezik? Ovo je... Ovo je toliko gadno. Ovo je fuj. Smete vi koje treba smo kakava na svijetu. Ovo je toliko gadno. Da će ja povrati. Bio ja mare, satrću te. Ja sam po... Pojel jednu kašku. Moram ja, ne mogu ja izdržati to. Hajme še. Hajme zbog subscribera još jedno, ali ja ću povrati. Ja sam šalio, jebim tluki. Fuj. Ako ste gadljivi, ne gledajte ovaj video. Jer ovaj video prouzrokuje gadljivost i mušine u želucu. Možete imati li muše? Pođi buga, ali sve. Ovo je spravo iz power će, sve, haj. Ne više mogu, aj, manje ćemo ovaj put. Ali je i kafa nekakva ružna, ja kafu u život više pop neću. Stari, ja nismo ispavit. Ide ovo mi ko hvala. A ve jezik. Ve zuba jebom. Ve mu ne zuba. Aj, fuj, pa vrat, jednu janjit. Neće više ti nogadi. Nema šanse. Fuj, hajde usta, hajde bježite. Ja si svinjava. Ne ti još.
Ja sam inače gadljiv, ali brate, ovo... Možda ćemo ovo i izrezat, brate. Ne znam ja. Nisam ja si ne gadil koliko ovo je. To bi bilo to, ljudi, znači... Da. Ja sam iz Povrća, mi je stvarno žao, oba dvojica nam je žao ako smo nas zgadili, imalo... Ono, htjeli smo ispoštovati tamkin izazov, neki on naš ispoštio izazov, ga na Water Challenge. Ili, kako se kaže, nisam ja nikad znao ovaj engleski, pa, bre. Pa da, jes, da bi ti rekao, i, da bi ti. Ako vam se vidjelo, ostavite like, share i subscribe i vidimo se u sljedećem videu. A do tada imate veliki pozdrav od nas, dvojici Peace. Povraćanjaca.